Nisam, zašto? Beli luk, vino, rakija i ostalo. Normalno je da će svaki građanin se pribojava toga, ali smatram da će naše zdravstvene ustanove preduzeti sve mere kako bi došlo do zaštite, do neke velike kontrola oni naši građani koji se vraćaju iz tih evropskih zemalja. Pa mi stari nema šta da se plašimo, za mlađe to sjene, inače za nas nije to veliki problem, ali za mlade mnogo je opasno. Pomalo se plašim, jer nikad se ne znam, pošto evo već se proširilo na dosta kontinenta, odnosno skoro sve kontinente to zahvatilo, ali nadam se da neće doći ovde i stvarno mi je žao svi tih ljudi koji moraju da prolaze kroz sve to.